danas snimamo vlog i za Uskrs. Sveće Lukaski se svašta. Uskrs ide, kuca srca, kočnički mrzi tuca. Znači, idemo kod babe i dede. Danas je badnji dan, sutra je Božić. Naši kucamo se jajima. Javljamo se kada stignemo. Ćao. Ajde, bar igri kao što se do sad. Ne mogu. Glitching. Kosta se vozi u Gepiku, pošto on manji pitan. Pozdravi je da lajma. Mama, maši. Spava se u Nišu. Naš tata... Biznis. Jao, njiva. Jao, krava. Krava. Jao, kokoška. Lipite. Kosta, ugasi tog Mozarta, znači da me ne banuju. Ova Mozarta, znači Vera mi je kupila AirPods. Imam zelene oči, gledajte. I Tita Rajde. Tada tvoje ni greškom nisu zelene. Bukvalno. Užiće! Uzgledimo s ljubavlju, sredite ljusa. Srstja crkva i škole, sredite ljusa. Tamo bencin, tamo slava, ne daš srpski hasir sova. Ano, ne te uzgledimo. Udravo te, plažem u ljudi. A tati se ne vidi glava od ovog... Ne vidi, Kosta. Ja se mirišnemo, ne porakao. Evo nas tlalječni Hanu. Aj srce jedno. Kao Kinezi, srce. A ja se malo ruke. Fuck. Sva sreća nije iPhone 15. Sva sreća pa XS. Nego je ovaj jadu. Idem prva da uzmem pare. To su sutra glupača. Ćao, baba, deda! Srećan Uskrs! Hristos Voskrese! On ništa ne kaže. On ništa ne kaže čas. Deda, da si nam živi zdravio 100 godina. Daj Bože. Gledaj koliko je porastao. Gde je baba? Hristos Voskrese! O, dobar dan, stoj koji si. Dobar, dobar. On ignoriše. Pa Hristos Voskrese, bre, deda me zjebavaš. Ume zjebava. Op, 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 ajde. Ja ne mogu veriti. Ja ljudi ne mogu veriti. Hristos Voskrese! Čekaj, bajstim Voskrese. Srećan Uskrs. Sve najlepše. Mene, oni ne vole 2%. Baba kaže, bajstim Voskrese. Kaže, svi ne sezaju. Ovdje su svi ludi. Kosta! Kosta, evo gledaj. Srećan badnji dan, vrače! Juce još! A, da. Baba, mene da me ljubiš! Ajde, nisi me vidjela. Srce pa čekaj. Nisi vidjela mesecima, ajde ljubim. Ovi srce malo. Pa nisam 4 meseci više. Joo! Kaži, pa ću se ti dođi da... Kako se kaže? Majkine. Hristos Voskrese. Hristos se rodi, bre, ne Voskrese. A da, bre, ja! A to je sutra, Valice. A mi danas, ali se pa nji dan. A ba nji dan. Evo, evo, evo. Ćao, evo, evo. Ovaj treba. Ovaj da zdi. A jaja, gde su jaja? A ja, kako se osjećaš povodom toga što imaš milion pregleda na TikToku? Ja? Da li danas imamo revanš? Revanš? Danas imamo revanš, ko me bolje poznaje. Da, da. Vidjet će, molim se. Od kako sam postala poznata, od sad mi se osjećavate sa vaše visočanstvo. Dobro je. Molim? A Srlo, jel živimo? Jel ti znaš da tvoja žena ima milion pregleda na TikToku? Da, da. Ne znaš? Sad ćeš imati ti. Maši, ajde. Maši, teđeš na televizor. To, deda. Recite mi da nisam jedina koja kad se posti ne jede ceo dan. Zato što ne mogu da jedem. Ako mi sredo već ne jede nešto posao, riba ili nešto. Bole, u Turskoj. Pusti nož, radi se, nemoj da mi goriš. Pa je su puno zajedno. Ma gde, pa vole se Zlatići. To je bilo brend, to je bio brend za... Srce moje, lepoto. Nemoj slikat babu si. E, ne smaraj. Sine, a znaš šta, posadjali ste se mali i dva dana. Ne, vradicu, mrsila sam se. Posno je, bre, šta ti je ženo. Dobro sam. Koji sam si ono? Ja sam bio veli. Ne. Sada mi.
Dobro. Umrzo se. Avio. Što si gledati da ispredi dole? E, ne budavu, ne kupim radice, ja. Pa dobro, ima i da ponesu. Samo da vam kažem, nisam podala knjižicu, još nije bio roditeljski, ali ja sam 5-0. A, nema dok ne vidim, mani, ništa mani, na prazno. Ne mene zebaš, ne mene zebaš. I ti će čekaš ko košta. Imamo online. Kaži mama. Jedina sam u generaciji 5-0, nemojte da se zebavate. I čekaš u mune i pričaj takve reči. Nemoj da se zavitlava sa mnom. Pošulicu da mi ne bacaš skečević. Molim? Ja pa ja što sam došla. Pa sam mogla i kod kuće da proslavim. Pa ti da. Ja sam mogla ispred crkve da proslavim. Kako? Što je? Što si došla? Zbog snimanja? Da, da te snimam, da budeš, pošto zbog tebe dobijam preglede. O, bože, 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 snimaj dedu što ovdje deda. Sada pravimo Zoranu Stojkoviću account, svi da ga zapratite. Nemoj dedi pričaš. Comedy daily life. Ovo je dedin, pravim u TikTok. Nije dedin. Da me gleda. Dedin je telefon radice, jao, J3Z15. E, napravili smo ga. Odmah sam izašla predložene, evo da, evo je i Snajka, Nada, gdje smo zapratili. Zoran Kralj 45 je upisan. I evo je Lana Kraljica. Lana Bilde. Ti si Jovana Jeremić. Molim? Lufter Gus, Lufter Gus. Molim? Kako se da nas lošo buknula? Kuk, ono, po ciganke. Ti si pokrenemo dramu. Ma ružna ko djavo. I ja sam ružna i loša sam se bukla, ti što da kažeš? Ma ona bi. A rekao si da sam ja ista Jovana Jeremić. A da nas je bila mene. Pa dobro. Ne u tom kontekstu. Da nas je bila mene. Evo me. E sad kako? Simple, gamelone koristim, Samsung koristim. Pa gamelone koristim. Game, bravo. Parking. Ima 3,9 miliona lajkova. Evo, malo pre... Evo, juče... Znaš, ovi s babom traži. Milion pregleda, milion ljudi je vidjelo. Kako? Ugasi. Pa smanji. Ugasi, skroz ugasi. Smanji. Gle, babu, ne razumije. Baba. Uplaši se. Jel si ponosan, deda? Molim? Jel si ponosan? Ne. Ne. Ništa mi nije. Na mene nisi ponosan. Ne. Za njen ovaj TikTok što ima pregled. Vera kad, šta to znači? Šta? Si ponosan na nju što ima pregled. A ja pa rekao da sam bolestan. On je normalan. Nije čuo se. Šta ti je? Se pravi da spava. Baba, ko ti je ovaj Milan što ti piše poruke? A neki Milan ti piše poruke, kad ćemo se vidimo. Ne, nemoj. Dobri, ne osvijem nosi bila. Alo, njemoj. Vera, neki Milan mi piše poruke kad će se vide. Ej, čugu, nemoj njima si imati. Aj, pa, daj. Ona treba svoje tamo našto, daj mi ovamo. Gledaj. Deda, navrni. Navrni, rakiju. Lana, nemoj. Goran, lele. Čuješ li ovaj, Marko, kaži da mi vrati telefon, gledaj šta radi. Molim te, uzmi u svoje ruke. Pusti malo. Tata, Lana nabacuje babi nekog dedu. Ne nabacujem ja, ona ima piše poruke. Da te vidjeti lepo stoji taj džemper uz oči. Poljubi, ajde, ajde, poljubi. Ajde, Bona. Ajde, ona beži od tega. Ona beži. Ma baba, poljubi. Prvi poljubac, poslije s togo. Ajde, ti meni ljudi. Tara, idi ljubi Veru, ajde. Beži, bre. Beži. Ajde, ženu svoju, gledaj kako zeba. Pa i ti si njegova žena. Ne, ne, ma ne, s kim si. Lana, gledaj. Dođite da se slikamo, deda, dođi vama. Dođite da vama da se slikamo. Da se sedi lepo. Tako, sedi se. Tada sedi lijepo, ne kvari slik. Tada sedi ti se. Kosta! Kosta! Dozi, sine! Grom trese dole na pod, baba će živjeti. Ne, molim ću. Jel si slikala?
Dođi, kokice, ajde. Stikala sam. Baba, aj pobuti cigaru za video. Ne gasi, ne. Ajde, ajde, baba, ajde za video. Iz... Gledaj ga, molim te. Pa to bi znala šta ti je rekao. Da. Kosta na smejice. Smejice lepo. Ona ne pipa na štrokovim nogama, beži. Pa rekao sam da mi ne sediš na tu fotelju. Beži, glupo, što mnogo nerviraš. Aj stavi to pored njega, aj stavi to pored njega, gledaj. Kako možda pa slušati, stavi to pored njega. On priča da je 165. Gini mi glavu, čoveče, stani ravno. Pa to je. Sam rekao 165. Kada je to? Ja ti kažem da si u zadnje vreme mnogo porastao i ne veruješ. Uopšte sam porastao. 161. Rani sam bio 162. Glavo bi verano to. Pa bio sam 161. Če imaš šta upaš kad si bio 154 kao bad dana Duba Mara? Kaže rani. Mnogo porastao, rani sam bio 162. Bio veći. Deda, da li ste me to zvali da vam skuvam kafu? Da. Tutorial kako skuvati kafu. Znači, ljudi. Čekajte da stavim nekde. U vrelo. Znači, prvo. Prvo imat koju kako vidim. Na tri. Jeff, da nađem. Deda, samo za tebe kafa. Deda pije 2 u 1. Kafu. Deda se gleda TikTok. Kusa, šta će da mi izlazi? Ovo nije moj TikTok. Sako me zazvane bolesne stvari. Malo nije za realno, kao za bavi gledaj, pošto malo. Dede, kako ti se čini TikTok? Kako ti se čini TikTok? Okej. Pa mora da me gledaš, da me lajkuješ tamo, gledaj. Naučila sam dedu kako da me lajkuje. Da, to me zanima. I sada ovo provjerilo, kako ti gledaš. Evo te da kafa ovde nas stoji, izvolite. Kažeš hvala. Nema na čemu. Španiji. A, te ubija. Ne, ljubi me. Ajde se. Prvi poljubac. Prvi poljubac, da. Da li ovo Marko Stojković? Danas idemo, tata, gde idemo? Evo neki ljudi nose badnjak, idemo do sportskog. Nalazimo se u Valjčinom hanu. Lol. Dobar dan. Srećan badnji dan. Srećan badnji dan. Snima vlog s YouTube-om i pada. Dobro, ti. Što je kada me? Što mi nije jasno? Da. Gledajte ga, poslu se svi. Obožavamo da gledamo Simija. Nije moj fazon. Nije moj fazon, nije. Neka veverica. Pali to na kr... Eto veverica, vep, vep. Ja gledam ova pumpa ovamo bjela. Gospodu se pomolimo. Tara i deda su se kladili da Tara tečko nije bio oko dede. Evo, Tara je dobila 1000 dinara, da vidimo sliku. Kaže deda, lep kao slika. Izgubio si, nema veze. S njim pričaš. Nikad te ne bi kupila. Ja živim na ovoj domaćici, to još nekaj dio. Wine is made from Cortese grapes. Stems out with a balanced, excellent... Reka, to ti je ručak ili večera? Ručak? Aperiti. Ručak. Doručak. Ovo je užina pred ručak. Ovo je pred ručak. Brač. Ovo je doručak. Daj telefon. Ja ne umim to. Snimaš? Da, da. Mašite za video. Ćao. Ćao. Ćao YouTube. Ćao. Deda. Molim dedina, devojko. Neću se plezim sa moštom. Ajde. Ajde. Pa nisam ja Mitić. Srećan ukaz, kisu svakas. Nisam ja Mitić. Mitić iz zagužanja, moj kolega YouTuber. Da, ne, tvoj kolega. Ne, ne. Ne, ne. Baraba. Izbacila si video na TikTok? Kad si mama stavila video? Ja se ne sećam da sam videla. Molim te, skloni to. Ljudi, to sam ja, Lana, TikTokerka, evo je moja sestra Vera, Tara, Kosima, Badnji dan. Ovo je profil novi od moje babe, radite svi je zapratite. Danas ti imamo YouTube. Stopiraj, Vera. Evo je moja sestra.
Pire, verovatno. Ne vidim da ne gledaš. Danas je Uskrs i svi se danas volimo kao Uskrs. Znači, svi zapratite vanju profil, ali napravili smo i jedinaču zove se Zoran Kralj 43. Svi da zapratite pozdrav. Pozdrav. Stavi sliku profil, vidi se. Ne lupaj. Kraljica, kraljica, svi zapratite. Treba ti, Vera, konečno. Vera! Kako te nazvala na TikToku? Kako? Radica Kraljica. A ko se ti razvaroša? 153 pregleda. Lepo, Boga mi. 153.000 pregleda imaš. Sključi me. Ima, ima. Dođi! Mora da se... Baba, dođi! Mora da se vidi za profilnu sliku. To boli ga to. Profilnu sliku da se vidi ko je Radica Kraljica. Baba begla do ruku. Dođi, baba. Kaži, Marko, kaži. Baba. A gledajte čara, pošto imam babinu. Dođi, baba! A Vera, ti izgledaš isto. Pa ja ne znam da koristim, ja sam samo... A smeš. Koristim, ja sam samo... Obrišite. Ljudi, baba Radica postaje poznata TikTokerka. Što vam pokažem? Pokažem. Ulaz babine dvijem sobu na vratima, ova vana pravila kad imam poznat 5-6 godina. Moje slike, vidite kako sam bila slatka. Ja sam među svaki godin išla na more i sa babom i dedom, samo ja, bez svih. Ova slika, sam kao mali Tarzan, kada je slatkica mala. Ovdje čak imam sliku samo babe, znači vidite, Lana i deda. A što, ovdje sam stavila mala baba, sam ona pripravila mala i baba, samo Lana, iskreno te slike su najjače. I onda ipak ovdje dola Lana i baba, jer kao što da ne. Svi mislimo, mislim, nadamo se da će tata da izvuče paricu. Dožimo paricu. Ja na jedan od jedan. Fige. Vidjet ćemo. Sreće brojče, deda. Unosit ćete me kao deda Banja. Sljedeći pet. Svi te merkio. Mama. Bože nam prosto. Ovo ne ide u vlog 100%. Pa šta? Pa ništa. Kakav da... Potreba da budem interesant. Da ste živi i zdravi. Boži bata. Ovo je rad, ovo je rad. Kvako. Ako treba nekom salveta, evo ti mama ako treba salveta. Što si mi? Hvala. Ne mogu da veri. Ne mogu. Da, što? Da, da, vrelo. Pazite se. Pa da, sigurno sam ga izvukla u ovom. Pa, brate, gledaj što Sonja uzalina, sad kad je u sredini. Pa ne, nek' pa jeste tu. Daj meni malo. Pa dobro, Kosta, sad čekaj. Dobro, Kosta. Kosta! Treba da tražimo. Kosta je uzao celu pogaču, tako da kod njega je ovo. Sve vam ga bilo. Nema veze. Kako je dobro? Nemam komentar. Ajde, ja sam bu. Ja sam bu. Lana, molim te, prestani. Ne vidi se. Izbriši. Debeljače mora biti kopču, gledajte da bi se ovo. Isto i ja. Ja ovo što ću sada je pojedan. Šta ti treba? 1, 2, 3, 4, 5, pa treba ti šestica. Pa dobro, šta će naći, sad će dobiješ šest, šta ajde. A još jednom igram. Jo, ja se pridružavam Tari, pa što si to uradila, sestri? Kecke, celice, put kecke. Što si to uradila, sestri? Jo, Lana, ne begaj. Jednu šesticu, a da me ne pojedeš ti posle. Šestica. To, cepaj malu. Koja mi sad još jedna šestica, pa onda jedna trojčica. Dobro, ali kasnije. Dobila sam dve šestice, sad ako dobijem četvorku. Alana, nema... Pošto ste se urotila protiv mene. A nisam ja. Nema veze, svakako ću sada te stignuti. Nemoj, pa približi sam kućice. Baš zato, ja sam bila ispred kućice, pa ste me pojela. Klupa ću klupa. Ljudi, pišite u komentarima da li smo da se jede kada neko nula, pošto to urada dva puta, ali nema veze. Sad će da vide klupa ću klupa. Ajde na petica. Vera, kaže da vas opet dobila sam jedan. Nije dobila jedan, dobila sam, koji sam snimila. Alana! Ovo ti je zato što se sekundu pravila pametna. Ajde. A šta sam ti ja uradila? Šta sam ti ja uradila? Snimala sam sve crno na belo. Potila protiv mene glupo čegura. A šta sam se mi, ja sam ti ja pojela nekad? Pa mene kucanju sve vreme, ajde Taro, ova igra i. Pa ova igra i da mene ne pojede, a nisam rekla ova igra i tebe da pojede. Ja pobeđujem 100%, evo gledajte. Sve vreme su se smijele, sve vreme sad su pričale kako nikad neće da vidim jedan. Kako on me ona čeka ovdje da me pojede upravo, nego rekao ajde neću da snimam. I gledajte sad ovaj rad, gledajte vi sad ovaj rad. Kakav tež. Gledajte Lana, ovaj rad. Lana, useravate. 1, 2.
Dobro, neću, ajde da... vidite ljudi šta, o tome vam pričam. O tome vam pričam i ima vraćanje. Pa nema vraćanje nazve, već sam odivali sam i gledala. Tako je da će da pobedim, zato što ajde, da pobedim. Ajde, uvijek pobedi, a trenutno ima jednog u kućici i jednog tek što izašla. Odakle ti dva? Pa dobro sam dešazica. Vara. Hladno su pobedile. Ajde, Kole i ja pobednici. Kole, ajde ovako jedan. Tara mi igra moj. Ja i Kole smo pobedili. Meni se ne igra više. Ne ljuti se čoveče. Ja sam pobedila bukvalno. Kosta sve vremena mešta kocka. Ne laže. Ne laže. Ja sam to rekla 100 puta. Ja što nisi rekla tako? Ja sam uopšte ne... Da, rekla sam. Ja sam uopšte ne ljutim. Izmišljaš. Ja sam ljutim. Ja se stvarno ljutim. Izmišljaš samo. Kušavi ovaj krevet da nam mesto. Baš imam jasno gledam glavu glupača. Baba Vera se trti na kameru za YouTube. Gledaj što imam čarape što mi baba dala. Ili dobro. Šta blog? YouTuber. Fashion blogerka. Ljudi, ja sam ipak izašla. Nema veze. Special. Srećan fashion blog svima koji znaju. Ljudi, blog nema. Nema muzika. Nema snimlja ništa. Nema ni svetlo, sve su nema veze. Nema ih ime Vara. Nema veze. Ćao. Nema moći, nema. Nema nikoga, idemo, ćao. Ovo je savršeni spoj šta Lara pije. Jedemo burek, mrale. Idem da skinem šminku, svi spavaju. Sam sreća, ostala sam i dva tufara ili jedan. Da perem sobe i da spavam. Sutra se ustaje rano, idem ujutro u crkvu. Za 4 sata. Laku noć, volim vas. Hristos vaskrse. Svećan ukas. Svećan ukas. Zapravo, ja sam prvo ustala. Baviš aparatu. Ja sam već dobila pare 2 sata. Pre 2 sata sam dobila pare što sam prvo ustala. Isto s vaska se Kosta. Ne, znači palačina ga brve. Kako jako je še. Ja sam mnogo palila. Jak je sir. Ja sam bela. Na šta liči, ja? Ju ljudi. Evo malo smo još se prošetamo. Ovima lepim grnićom. Inače, Strahinja koji kaže da ovo selo, ovo nije selo. Pa meni ovo nije. Ovo je opština. Mi ovdje pričamo muzičarski. Dobro, Kosta. Idemo, ne znam, da idemo kao da prošetamo, u stvari evo idemo u kafić. Da prošetamo. Muzika sa moje uši. Ja ću da stupim 100%. Ja ne čujem samu sebe od ovoga. Ne znam gdje ima problem sa ušima. Ja ne znam šta je s ovim ljudima, ne znam šta je s njima, šta nije u redu sa vama. Bože me se čuju, ja ne znam gdje smo ovo došli. Ja sam od gotovo nemoj. To Bože! Ajde više, ajde više. Dosta, ajde me bili. Belo meso bre. E pa ne znam. Baba, ona je vegetarijanac, jesi ti normalno vegetarijanac? Baba mi je napravila belo meso zato što ja ne jedem meso i pečenje, pečenje meso, belo meso nije. To si namjerno uradila. Ej, inače story time šta baba radi. Ajde, zdravi, srećan praznik. Ajde, to ćemo story time posle da snimimo. Da. Za TikTok. Mogu ja da se snimim? E, zašto belo meso? Radice, ti si spremala to za ovo. Ajde, navrni to za video, navrni ide, ajde. Ej, ali ovo pečenje mi dobro izgleda. Dovo jut. Ajde zajedno. Da vidimo Ljute mama. Pa ljute, ljute. Ali osjeća se malo i posle se uopšte ne osjeća. Ljute zira. Osjeća se na početku, ali posle ne osjeća. Ajde, kolo, ćeš ti tamo. Ajde. Kako brenu ti imaš tamo? Ove dve debeljače se raduju već sat vremena što je ostala jedna poličinka od jutra. Nemam komentar. E, ja sam ovdje pretražila, znate kada je tako babi djede? Potražite šta ima od zadušnice ostalo, naš sam noblice. Šta je rekla? Šta je rekla? Šta je rekla? Rekla se drugiram. Da se ne. Ništa ljudi, idemo mi po jednu lajnu i onda se vraćamo posle sa update-om.
Radica Kuna. Kako izgledam kojim, ne znam, nije da izgledam ovako. Da zove momčano blandu, je rekla mama. Ja, zvaću ja, baba. Odovoljno, kao što sam. Što ste se vratila stolicu? Vratila sam. Ti? Pa vratila sam. Si pozivio se zdavo, mlada? Pa vratila sam, šta me zezaš, debela? A vrati, još i oko ovaj muško je vratio. Došli smo kući, hvala što ste gledali video. Ovih dana izlazi Q&A, pišite pitanje i ovdje u komentarima. Lajkujte i šerujte, ako vam se svidjelo, ako nije. I zapratite nas na TikToku i na Instagramu i svuda. Uključite zvonce. Uključite zvonce, čao!